Nemoguće je pronaći dobru pomoć. Ako ste došli da tražite vojni posao, uđite na sporedni ulaz. Hvala, ali ne, obojice smo zaposleni. O, razumem. Pa već sam označio teritoriju, zato se ne mešajte. Kakva ogromna energija. I tako drugačija da od svega što sam doživeo. Čoveče, ove sileđe su same tražile. Opusti se, sredit ću ga. Ne, Kriline, čekaj. Ipa ga sredi ti, Goku. Kriline. To je sve što imaš. Juče bi možda imao šansu, ali zahvaljujući zmajevim kuglama, tvoje šanse su ravne nuli.